testi su srednjeg nivoa ehogenosti, potpuno homogene strukture na ultrazvuku i svako odstupanje od te homogenosti se ultrazvukom veoma lepo i jasno vidi i mi možemo ovim pregledom potpuno pouzdano da postavimo dijagnozu i na osnovu ultrazvučne dijagnoze pacijent se i operiše ili se dalje tretira konzervativno. Čak i kada su u pitanju neke najopasnije promene tipa malignog tumora, ono što je bitno jeste da pacijent treba da zna da kada napipa neku kvržicu treba odmah da se javi na radiološki pregled, odnosno na ultrazvučni pregled skrotuma, gde mi možemo da kažemo da li je kvržica koju je napipao pripada testisu ili se nalazi izvan testisa, da li je u pitanju neka cistična promena koja je potpuno bezazlena ili u pitanju tumor, a ako je u pitanju tumor, da li se radi o benignoj tumorskoj promeni ili se radi o karcinomu. Naravno, karcinomi testisa se uspešno leče i zaista pacijent ne treba da okleva i ne treba da se boji, jer jako mnogo pacijenata ima koji čekaju dugo i jednostavno iz nekog straha ne jave se na pregled i onda prođe i po godinu dana, a u roku od godinu dana tumorska promena može da naraste i može da probije izvan testisa, odnosno da se proširi izvan testisa kada je i komplikovanije lečenje bolesti. Što ranije otkrijemo bolest, znači sve se lakše završi.